Pelotir. Ajde, živni, ajde. Ne mogu kad sam pokaj tebe da živnem, ubiješ mu gore. Dobro, idi, ajde. Ne, serim ovdje ja. A čekaj, što pa, ja sam ovdje sedao prvi. Idi, što nam za živniš prvi, šta ti je valjno? Objasni. Sad ono tako, znaš, te dobro, možda i smeta, da kao... I onda kad dođe, da... Evo, sad vidiš, sad košti... Sad se mršti. Tačno ti znam sve proces. I sad će da digne glavu i da se... Ne, sad će da se smeje u stvari u džemper da se to ne bi vidjelo. Evo, vidiš. Evo, o tome ti pričam. Znaš. Evo, vidiš. Upravo se to dešava. Evo, sad će da sklonim džemper da se tu vidi. Gospođa ministarka. Best fortelja. Tačko. Samo da ti kažem. Slušaj me sad. Završeno je sve. Dogovorim. Molim? Završeno sve. Šta? Ja i ti. Da. Zauvijek. Da. Ne može da sam jedan znak. Ne. A to kad? Završili smo i to je to. Nikad ja i ti nećemo završiti. Skloni se. Dakle god mi držiš tako rukicu. Ne, ti si stavio. Dođi. Ti si dečko bolest. Da ti kažem. Ja ovako bolest, da ti kažem nešto, ispravi se, no? Dođi da ja i ti porazgovaram. Ja i ti. Se voli. Ne. Najviše da se ti. Ti to možeš da pričaš kako hoćeš, ali ja kad ti mene zagrliš, ja to znam. Ja znaš šta ću. Ali zbog ove gluposti što ti radiš i to praviš, nema ništa od te naše ljubavi. A ja se držim svog stava. Je li tako, tačko? I danas sam ti rekao. Žao mi je žao. Kako ide dalje? Šta je mačkica traži od mene? Šta ti je? Ćeš da kiješ? Idem malo u kuću. Da idem? Idi. Neću. Idi, molim te. Ja hoću da sedim ovdje, idi ti ovdje. Ne, idi, molim te. Neću da idem. Idi, molim te. Ja hoću ti da ideš. Idi, molim te. Ja hoću ti da ideš. Lepo ti kažem, idi, molim te. A ja hoću ti da ideš. Idi, molim te. Idi ti kad te molim. Ajde. Molim te, idi. Idi ti. Ostavi me da budem sama, idi, molim te. Idi, molim te. Ne. Idi, molim te. Ajde. Idi, molim te. Neću, hoću da sedim ovdje, idi ti. Idi, molim te. Idi ti. Mama! Idi ti, a još idi u kuću zato što je tebi hladno. Ne, nije mi hladno uopšte. Gola si i idi u kuću. Ne, nije mi hladno. A idi u kuću. Idi, molim te, hoću da sedim. Ali ja hoću da sedim ovdje. Idi ti u kuću. Kažem ti, idi, molim te. A što ti ne ideš u kuću? Idi, molim te. A što ti ne ideš? Posle kad ja dođem, ti dođi ovdje. Tako da se šetam. Idi, molim te. Evo idem. Ajde. Ajde, čao. Čao. Kad se vidim? Idi, molim te. Ajde, molim te, idi. Doviđenja. Idi, molim te. Evo, doviđenja. Tako sam i odbio od sebe. Dobro, e, baš mi je drago. Ajde. Evo, drago mi. Idi, molim te. Idem, čekaj mi tamo, da porazgovaram. Idi. A ti nemoj da ideš da pitaš šta ja pričam. Jel, može tako? Naravno. A što ideš za mnom i pitaš? Malo prije kad sam ti rekao da sam sedao sa Sofijom, ono odnos išao kod Sofiju, ne kao da je pitaš za gora. Naravno, pitala sam celu kuću, rekao mi je Maja da ona ima. Ne, što nisi pitala mene, ja da ti dam. Šta? Pa gora. Daj mi. Idi, molim te. I... Kaži mu da se skloni od mene. Nije, sad je zezam. Šta? Dosađuje mi. Nije tačno. Dosađuje ti? Ne, sad si iznervirala što je Zola bio sa ovom Anitom. On je to i rekao. Idem da se igram sa drugaricama. On se igra i sa njom? Da. Pa što? Pa normalno. Ajde, idi.